Pa ja sa ponosom mogu da kažem da svi znamo da je Tigar imao teških situacija i prethodne godine su za nas bile izuzetno teške. Bez obzira na to, moram da pomenem naše rukovodstvo na čelu sa generalnim direktorom Vladimirom Ilićem, da su smogli snage i imali sluha za bezbednost i zdravlja na radu. Zašto? Pa zato što su shvatili i procenili da su naši zaposleni na prvom mestu, da je njihova bezbednost na prvom mestu i da, da mi treba da sačuvamo naše zaposlene da bi mogli da ostvarimo onu proizvodnju koja nam je potrebna. Svaki radnik nam je bitan da ne ode na bolovanje, da bude tu i da da svoj doprinos prilikom rada. Zbog toga je politika Tigra bila takva, da pored proizvodnje bezbednost stavi na prvo mesto. Tigar ima dokumenat koji se zove akt o proceni rizika. Tim dokumentom mi smo sva radna mesta koja su u Tigru AD sagledali i procenili rizik, odnosno opasnosti i štetnosti na svakom radnom mestu. Znači, nakon te procene i nakon sagledavanja tih opasnosti i štetnosti, došli smo do toga da su radna mesta u Tigru uglavnom sa procenjenim umerenim rizikom, to znači da je to prihvatljiv rizik, ali da imamo i nekoliko mesta gde je procena rizika malo sa povećanim rizikom. E tada, kada imamo takva radna mesta, mi smo sagledali i doneli mere za bezbedan i zdrav rad. Evo, ja ću vam napomenuti samo neke od tih mera koje su bitne, a to su, na primjer, osposobljavanje za bezbedan i zdrav rad pri zapošljenju zaposlenih, pri promenama radnog mesta, pri proceni rizika, onda stručno osposobljavanje za rukovanje opremom za rad. Znači, mi imamo veliku pažnju posvećujemo tim obukama. Jako nam je bitno da zaposleni zna koje su mu opasnosti i koje su mu štetnosti na radnom mestu, a samim tim na taj način on će razumeti i shvatit će i dat će sve od sebe da doprinos za bezbednost i zaštitit će sebe. Naša politika ovde u Tigru je takva da svi aktivno učestvuju u bezbednosti. Znači, počev, bezbednost nije proces koji treba da rešava samo jedan čovek, na primjer lice za bezbednost kao što sam ja, već bezbednost rešavamo svi mi. To je politika Tigra. Počev od menadžmenta, pa dalje neposrednih rukovodioca do krajnjih izvršioca, svi aktivno učestvuju u problemima iz bezbednosti i daju svoj doprinos. Mi prilikom obuka skrećemo pažnju da svaki zaposleni treba aktivno da učestvuje u bezbednosti i jedino tako možemo da poboljšamo bezbednost. Svaki radnik ima obavezu da kada dođe na posao pregleda svoje radno mesto i ukoliko primeti da nešto nije u redu, da mu je nešto sumnjivo, on ima obavezu da to prijavi neposrednom rukovodiocu. A zašto? Pa da bi se kvarili nedostatak otklonio. Znači, vrlo je bitno da svi aktivno učestvujemo u bezbednosti. Znači, bezbednost i zdravlje na radu je sistem. Njega ne rešava jedan čovek, rešavamo ga mi svi zajedno. I zbog toga sam jako zadovoljna što sam videla da ljudi, radnici naši, zaposleni, aktivno učestvuju u tome, daju predloge, sugestije. Ja volim kada razgovaram sa ljudima, kad mi svako neko kaže nešto, e pa pogledajte, ja sam primetio ovo i ovo, ja sam smatram da tako treba da uradimo i mislim da je to jako dobro da postignemo bolji nivo i viši nivo bezbednosti.